Miroljube, ostao sam dužan, evo, viđenje, to su isto tražili da čuju o gej populaciji. Teška tema, ujedno malo i prijatna. Kako kome? Da. Ja imam neke prijatelje koji su gejevi, koji su me zvali, koji su radili neke pametne projekte i zvali su me da im pomognem. Znači, ja ne mrzim gejeve, nemam lepo mišljenje o tome što oni rade, ali ne pozivam nikakvo nasilje, niti nešto. Znači, ja gledam ljude da li rade nešto korisno ili ne rade. Ljude treba prihvatiti mak takvi kakvi jesu. Jedan moj prijatelj je bio ambasador u... Mislim, prijatelj. Znali smo se i on zna da ja volim njegovu zemlju. I ovaj, on je mene zvao, on je donirao, nabavio neke pare da pomogne u Obrenovcu, tamo se neka pekara je veliku finansirao, koja može da proizvede 3000 obroka za vrtiće u Obrenovcu. I on je mene jako uvažavao zato što sam ja volim njegovu zemlju i tako dalje. I onda je on mene zvao i moje prijatelje, kao aj dođite da ispratite to, da slikate. Ja sam došao, slikao, poslali smo mu na e-mail sve te slike. Znači, čovjek radi pametne stvari. Zato što je on gej, došao njegov sekretar, isto neki gej, onako isfeminiziran. Nema nikakvih problema, čovjek radi pametan posao, ja podržavam. Znači, tako da ja sam pričao, to je ljudima popularno, ono, kao gej, mislim, šta je bilo sa gejima u Dušanovom carstvu. Međutim, u Dušanovom carstvu ima jedna druga kategorija, to su ovi preljubočinci koji ne poštuju instituciju braka, a takih ima u Srbiji najviše. Znači, ovi što vole sa strane i tako dalje, oni isto idu pod mač. Tako da, ovi gejeva ima, šta njih ima malo, ne znam, a ovih preljubočinaca, to bi, mislim da ne kažem, bilo bi krvi do kolena. Da, tako nije da... baš da je gejeva malo, moram reći. Pa, u poređenju s ovim preljubočincima, oni su šaka jada. Znači, u Dušanovom carstvu nije važno šta si, kog si opredeljenja, važno je kakve stvari činiš. Tako je, znači, ti možeš da budeš u glavi gej, ali da ovako pomažeš ljudima ovo, znači... I nema nikakvih problema. Nema nikakvih problema.